17, Bank Jekuj, 32, Petrić i Gorn 4. U sekundu, Milan Ilić tačan, dao je znak. Pratimo duel Trajala i Rada, kažem, veoma važan meč za Trajala i za ekipu iz Beograda. Kapiten Dušan Stević, jedan od iskusnih igrača, skočuje tamo Aleksić. Prilika sada za Mitra Radivojevića, može li Mitar do gola? I mogo je, otišao je više u levo. Još jednom Đurđević. Markišić. Ide Markišić, šutira. Velika je ovo bila udaljenost. Vraća se nazad Punoševac, prilazi Milošević. Izgleda najviše prostora ima Sredojević. Sredojević prema Radivojeviću. Radivojević do Mijailovića. Teška pozicija, dobar centar, šut i 1-0. Prvenac Mitra Radivojevića, potrebno je bilo ovo Radivojeviću. Bravo za Mijailovića, 17. minut utakmice. 1-0 vodi Trajal protiv Rada. Garant o veoma dobrom futboleru. Marković. Mora se sada odbraniti. Blokirao je Krstić. Šutirao Stefan Milosavljević, ali ovo je lag plen za golmana Jordano. Slonit će se pomoćni sudija. I čekamo ubacivanje Nemanje Milisavljevića. Dobar centar šut. I kako je mogao Mitar ovo da kazni, šteta, 34. minut, dobra prilika. Šutirao je Nemanja, videli ste kako, Nikola Đurković je lako uhvatio ovu lob. Napada Jovanović, nema ofsajda. Šutirao je Mandić, bravo za Nemanju, trči Savić, 4-3, 5-3. Savić i dalje i nije to to, ali dobro. Dao je sudija znak, Stević. Bravo za Aleksića. I dobro je na kraju ispalo. Ovog trenutka sudija Ilić dao je znak da je prvo poluvreme završeno golom Mitra Radivojevića. Trajal vodi protiv Rada sa 1-0. Mozart Bet prvoj ligi Srbije. Čekamo Milana Ilića da da znak. Dao je znak. Kapiten Nemanja Milisavljević je uveo loptu u drugo poluvreme. Ubacit će Milosavljević. Bravo za Radeta Aleksića. Kako je lopta išla, kakav gol. Kroz ruke je prošla Jordanovu. Markišić je bio strelac. 48. minut, kako iznenađenje na startu drugog poluvremena. Sve je krenulo od kornera. Brane se sada gumari. Korner sa leve strane. Marković šutirao preko gola, neprecizno. Ostaje 1-1 u Kruševcu. Gube loptu Trajalovci. Nema opsajda, Jordano hvata. Mijailovića. I prekršaj futbolera Rada. Na ivici 16-terca. Mitar Radivojević, bravo za Mitra. Prilika za 2-1.
petorica igrača rade u živom zidu. Dao je sudija znak. Šteta, šteta, šteta. Vrti tamo Milosavljević, centar šut. I rukom je igrao igrač Rada. Visoka lopta i nema gola. Savić je glavom šutirao. Dosta problema, zadao je Stojković. Prilika sada za Rad. I hvata Jordanov. Pogrešio je Fratrović. I bravo za Fratrovića! 2-1 za Trajal! Kakva sreća! Bravo za Fratrovića! Skočila je klupa za rezervne igrače. Kakav gol Fratrovića za veliku radost na stadionu Mladost u Kruševcu. 2-1 vodi Trajal. Kako je samo Fratrović šutirao, isto kao Markišić u 48. minutu. Golman nije mogao ništa, gleda mladi Đurković kako je ova lopta mogla u gol. 90. minut utakmice, 2-1 vodi Trajal. Matejević se tamo bori, gradi poziciju Punoševac. Milosavljević sprema brzo nogo Matejeviću, ide Matejević, ide Matejević, šutira. Stević. I završena je, poštovani gledalci, utakmica, zaslužena pobjeda fudbalera Trajala protiv Rada, neugodne ekipe iz Beograda sa 2-1. Odlučujući moment utakmice dogodio se u 90. minutu, kada je Fratrović doveo svoju ekipu u vodstvo od 2-1. Poštovani kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju Fudbalskog kluba Trajal. Upravo je završena utakmica Trajal Rad rezultatom 2-1. Prvo ćemo čuti šefa stručnog štaba Rada, gospodina Bogdana Koraka. Gospodine Korak, jeste li očekivali ovakav ishod? Pa ne, sigurno očekivao sam tešku utakmicu, ali nisam očekivao da će da izgubim utakmicu. U svakom slučaju čestitke se Trajal na pobedi. Prvo povreme je bilo, kao što ste videli, sami Trajal je bio bolji, mi smo bili nešto uplašeni, je mnogo tih klinaca pa se poplaše kad izađe ovako na neki stadion, vratno nisu ni izlazili na stadion. Međutim, drugo povreme je stvarno, mislim, smešno da pričamo ošte o drugom povremenu. Trajal nigde nije postao drugom povremenu, pokušao da branim, onda su mi dali jedan fantastičan gol koji je podigao celu ekipu, taj gol je podigao celu ekipu i onda smo imali još dve, tri šanse, videli ste i sami i na kraju se desilo, što se desilo, nema veze. To je futbol, fenomenalan gol. Isto kao što i naš izjednačić je bio fenomenalan. Oni su dali gol, pobedili. Čestitam ekipi Trajala, stvarno su bili igrači korektni, sve je bilo korektno. Posuđujem, neću da komentarišem, niti nama sudija krivi su mi pripili ovaj gol, niti njima krivi su ovaj dao onakav gol. Znači, to nema veze, oni nek sude ovako i sve ne bude ok. Dalje, želim puno sreće Trajalu u daljim utakmicama i to je to. Hvala puno i puno sreće u nastavku. Sada ću čuti i trenera Fudbalskog kluba Trajal Milana Nikolića. Milane, uzbudljiva, zanimljiva utakmica u 90. minutu, pobednosni pogodak. Dakle, dva je gola na utakmici. Pa dobro, i u najavi utakmice i igračima u pripremi utakmice, iskreno ja sam se pribojavao utakmice protiv Rada. Teško je da, mislim da prvi put smo vezali dve pobede. Tako da, prvo poluvreme, ne znam, ja stvarno ne znam pad u drugom poluvremenu, ne samo protiv Rada, i protiv Slobode Užice, i protiv dosta utakmica u drugom poluvremenu, ne verujem da je na fizičkom planu, da stvarno to je za neku dublju analizu, uvek nam se dešava da prvo poluvreme odigramo fenomenalno, gde moramo utakmicu, da skoro praktično završimo utakmicu, rani gol nas je presek u drugom poluvremenu, u drugom poluvremenu Rad dominantni, čvršći, agresivni, iskreno bio sam i zadovoljan bodom, da me neko pitao zadnjih 10-15 minuta, bio bi zadovoljan bodom. Ovako opet nam se vraća u nekim utakmicama gde smo bili mnogo bolji, nismo pobedili, na primjer, protiv Metalca, ovo nam se vratilo, srećno. Mislim da smo sad stalno... Pitate za sreću, sad nas je pogledala sreća, jer momci stvarno daju svoj maksimum. Stvarno, na svakom treningu, na svakom sastanku su maks prosto, postoje neki
čovekov limit i prosto oni daju svoj maksimum, to je njihov maksimum. Stvarno, svako od njih daje maksimum. I na treningu, i na utakmici, prosto dešavaju se utakmice kad neko igra slabije, nekad neko bolje, ali do sad nisam primetio da nisu dali svojih 100%. Nekim Fratoviću se to vratilo, da je fenomenalan gol, takođe njihov igra čisto dva fenomenalna gola. Tako da, po meni, nerešeno, realan ishod, ali šta je, to je fudbal, može da ode u jednu, drugu stranu, na našu sreću otišlo je kod nas, tako da ništa, okrećemo se utakmici s IMT-om, dalje svaku utakmicu po utakmicu idemo i vidjet ćemo dok li ćemo da dogura. Rado bi poželio sreću u nastavku prvenstva, sve najbolje. Hvala puno, čestitam naravno na osvojene tri bode, da li imate pitanja? Ne, ja sam samo to da kažem još nešto ako mogu da... Naravno, izvolite. Drago, prvo, lepo rekao kolega, stvarno bilo dobro utakmice, nema da se lažemo, stvarno bilo mnogo dobro utakmice, sada bilo je tu i šanse i kontre, baš su odigrali, ali što je najvažnije, izuzetno korektno i borbeno, to je najvažnije. Ja sam navikao da se odigra lep fudbal na ovom stadionu, tako da mi je žao što smo izgubili, ali mi je drago što smo pokazali da je rad.